pitanje onda ti. Neko objasni. Dok se Zmaj šeta, Zmaj ti je dao glas za nominaciju. U redu, prihvaćam. Nemaš komentar neki? Nemam komentar. Zašto bi imala komentar? A što mi je nominovala, ne kaže? Ovo je, rekla je Zmaj. Ovo je reality, jedni druge moramo da nominujem. Zašto bi se ja ljutila? To su zemljaci. Pošteno, mac. Zemo. A kako nije se ove lošije ljude? Kako si najboljeg čovjeka, zemljaka? Znaš da ima ovdje fukana, ovdje bine. To je nominacija iz ljubavi, Dalibore. Mi smo svi sjajni, svi imamo mane. Pa što nije si mještru nominovala? Svi imamo mane i vrline. On ti radi o glavi. Imaš i ti prihvat. Vrati se, Maju. Trebala si mještru. Brčko. Ko je to? Brendon. Zašto si Brendon nominovala? Brčko nego Banjiša. Brčko za mene. Svi crtem, šta je? Pa jednostavno, eto, ja znam da moj glas neće presujet večeras, ali dečko... Drugi glas za Brendona. Ali dečko je jednostavno neverovatna lik. Sedi, Maju. Znači, dečko je enigma.